Startup Accelerator Univerzum je projekat na koji je kompanija Mozart veoma ponosna i koji je realizovala u saradnji sa univerzitetom kao i uz podršku Ministarstva obrazovanja. Taj projekat trajao je nekih godinu dana gde smo dali mogućnost mladim ljudima koji imaju nove biznis ideje, inovacije, da nam se predstave, da u jakoj konkurenciji izaberemo pet najboljih koji su bili nagrađeni, ali takođe dobili mogućnost sve podrške kako bi dalje razvijali svoje projekte i kako bi druge kompanije prepoznale i nastavile da ulažu u njihove ideje.